U muzeju grada Bačka Palanka održane su tri radionice Nega kose kroz vekove na koje su prisutne dame mogle da nauče da prave frizure i neguju kosu kako su to radile žene nekada davno. Teodora Pljevačić, medijatorka, govorila je o tome kako su žene i u prošlosti mnogo vodile računa o nezi i lepoti kose. Da, ja sam Teodora Pljevačić, frizer koji radi u Palanci. Imam svoj salon već baš dugo. Bavim se ukupno frizerajem nekih 13 godina ili 14, ne bih znala tačno da vam kažem, ali prilično dugo. Ovim radionicama smo počeli da se bavimo na inicijativu muzeja, tako da kosa kroz vekove, kao i mnoge druge radionice pre nje, su bile vrlo uspešne. Žene su dolazile, odazivale su se na naš poziv, uglavnom su se i same prijavljivale. Bitno je to što smo mi želeli da kažemo da te radionice su vrlo poučne, znači to što se nekad koristilo, što se nekad radilo, može da se primeni i dan danas, znači to nije nešto da smo mi izmislili ili da smo smišljali šta ćemo da pričamo, znači tematika je bila vrlo jasna, mi smo hteli da kažemo da sve to može da se koristi dan danas, da sve te frizure možemo da napravimo i da idemo na razna slavlja sa njima, ništa nije, znači bilo nešto neprirodno ili nešto što neko nije čuo i video, svi smo mi čuli za ta ulja, maslinova, ricinusova, ruzmarin. Oni su to tada primenjivali u Egiptu. Isto smo rekli da su Rim i Grčka bili mnogo napredniji, evropski nastrojeni i sa arhitekturom i sa izgledom, garderobom, šminkom. Tako da smo u globalu rekli sve ono kroz što je kosa prošla, a i moda da perete kosu, znači gubite vreme. Danas sve to žene obavljaju u salonu, znači razni hemijski preparati, oni imaju sve u sebi što je potrebno, čak i običan šampon, on ima sve u sebi, balzam, ona nema potrebe da to sve drži kući, isto tako živi se brzo, ulete na feniranje koje je gotovo maksimalno za pola sata, tako da jako teško primenjuju ta prirodna sredstva jer za njih treba vreme. Time se treba baviti, mene to često u salonu pitaju, pitali su me na radionici kada skuvamo luk pa peremo s lukom kosu ili AD kap i ubacujemo u šampon, pantenol i sve to. Ja sam isključivo za to da ko ima prirodnu kosu, on može to da koristi sve. Znači, uopšte nisam protiv toga da se to koristi. Pitaju me za breza šampon, za kopriva šampon. Znači, sve to može da se koristi ako imate prirodnu boju kose. Nema potrebe za hemijom, ali ako ste se farbali, ako ste radili pramenove, koristili blanš, korektore razne za bojanje kose, vi morate da koristite ozbiljnu hemiju da bi vaša kosa bila sjajna, zdrava. Znači, napravili smo jednu paralelu između starog vremena, novog vremena, negde se oni tu sastaju, ali suština je da je način života skroz drugačiji nego prije. Pa za leto mislim da treba mnogo hidrirati kosu, ona se mnogo isušuje od sunca, svi mi idemo na more, jel tamo budemo, sigurno 10 dana, kad se vratimo ona je suva, iako smo mi bili u moru, iako je to zdravlje, iako to znamo sve šta nam pričaju o tome, znači moramo da uvek imamo neki preparat kod sebe, čime ćemo namazati kosu kad izađemo iz slane vode, ona se tim putem isušuje, pogotovo blanširane plavuše, one moraju jako da vode računa o sebi tokom leta, hlor na bazenima je jako loš, na primjer desilo se to da su mnoge moje mušterije došle zelene u salon, imale su blanš, kupale su se na bazenu, došle su zelene, to se isto dosta teško skida, one su to probale nekim prirodnim putem, neke su i uspele, mazale su kečap na glavu i uspele su da skinu to, ja sam bila šokirana, ali eto, one su uspele, nisam mogla da kažem da je njihovo prirodno sredstvo da je loše, one su se dovele koliko toliko u red, čitale su na internetu da je to dosta uspešno, tako da treba da se čuvaju po suncu dosta, zato što ono dosta isušuje. Vi vidite često i na suncu koliko je neka kosa, na primjer, ispucana. Najviše vidite na suncu to. Tako da treba čuvati, mazati pakovanja, ulja. Nije loše ni neki prirodni sastojak ako volite.
Zbog velikog interesovanja održana je još jedna četvrta radionica na kojoj je Teodora pokazala kako da se praktično primeni sve ono o čemu se pričalo na prve tri radionice i kako da se naprave jednostavne frizure koje su nekada davno nosile, a koje su i danas aktuelne i nosive. E, pošto smo imali tri radionice koje su bile vrlo uspešne, sad smo na četvrtoj. Četvrta radionica radi se pravljenje frizure, jedne od frizura koje su bile na prethodnim radionicama. Ova je generalno bila vezana za Rim. Sada radimo frizuru koja može trenutno da se nosi i frizuru koju možete da napravite sami kući. Jelena ima prilično dugačku kosu. I ta frizura je savršena za taj tip frizure. Ja ću sada da pokušam da vam pokažem brz postupak pravljenja te frizure kako biste mogli kući nekada da probate ili da sklonite kosu sa lica kad vam je to potrebno. Ja ću da idem redom postupak. Ovde sam napravila jedan rep gde sam proturila taj rep kroz ovu rupicu i sad idemo redom slažemo. Bitno je da nam se svaki ovaj deo da se ovaj deo ne vidi nikada. Znači, njega uklapam u sve do kraja. Ja ću sada početi to da pravim. Frizura neće baš biti identična kao što je bila tada na radionici. Ja ću to malo pojednostaviti i ubrzati da možete da propratite. Znači, vežem ovde rep. Uvijek pravim ovu rupicu i prebacujem to kroz ovo. Znači, zatim kada dođe ovako, zatežete i gledate da vam bude negde to na sredini. Kada zategnete, uvek malo izbacite kosu, znači pravite neku pufnastu kao pletenicu koja se niže i ide redom. Sada uzimate sledeći ovaj. Isto ga vežete. I prebacujete. To je proces koji će ići skroz sada do kraja, skroz do dole, dok ne dobijemo kompletnu, znači, onu frizuru kako bi otprilike ona trebala da izgleda. Kada dođemo do kraja, mi nju i dalje namještamo. Znači, ovo je frizura koju, koliko god da izvlačite ovako, vi dobijate sve lepši i lepši efekat. Ona ne mora uopšte da bude uredna, ne mora da bude uglađena, tako su je i tada nosili na tim dvorovima. Prošli put je Jelena na sebi imala i jako lep detalj uz to. Isto kada smo radili frizuru sada za Grkinje, tu je bilo u pitanju cveće prirodno na kosi, a tada su bile u pitanju neke mrežice koje su se nosile. E sad. Ne mora da bude, da, može da bude i ne mora da bude. Ona isto bi lepo izgledala i da je do ovde, uzimali bi se mnogo sitniji ovi manji pramenovi. Ja sad uzimam krupnije pramenove da bi to ubrzali taj proces, da ne traje dugo. Ali generalno jako je lepa kad se završi i može da se koristi, mislim da služi u više prilika, nije ono samo za... nije toliko baš uredna da bude samo za neke svečane prilike, znači može nekad i ovako da se napravi. Znači treba da se prati samo taj redosled i da se redom to prebacuje. E sad vidiš, to je proces koji se ponavlja više puta, to ne mora da... Pa će onda da ubaci. Baš je interesantno. Jeste, interesantna je frizura i interesantna je što vi ne morate da imate neko veliko frizersko umeće ili da imate dara, ne znam koliko u rukama,
da bi napravili ovu frizuru kući. Znači, frizura je u fazonu, sve se slaže. Znači, treba da izgleda što upuštenije i što ono, da nije utegnuta nešto previše. Može da se kači, zavisi šta želite dobiti, možete ovako malo podići, nagužvati da ona izgleda onako gusta, a možete je i ostaviti ovako. Sve zavisi ono šta ko šta voli, kako voli da nosi, ja volim da to sve ispadne i da ništa ne bude uglađeno, na primjer. A neko? Neko voli da ipak to pokače malo da izgleda urednije. Ja, na primjer, volim da ovako sve to ispada i da nije baš previše uredno. Pa vraćaju se, sve se vraća. Na primjer, ovo je jedna od frizura, baš sam pričala na toj radionici o Rimu. Znači, ovo je jedna od frizura koju sam ja pravila mladoj za svadbu, samo je cijelom dužinom išlo cvijeće. Znači da mi i dalje volimo to nešto, jel? Da je drugačije, a opet je i starinsko. Ovo je, na primjer, frizura koju ćete videti na svim slikama rimskih tih kraljica i žena iz viših klasa koje su se bavile intenzivno svojim izgledom. Tako da, što se mene tiče, ja sam sada pokazala to na brži način i nisam bila baš toliko pedantna kako inače budem kad radim u svom salonu i kako ja sam samo pokazala kojom brzinom ta frizura može da se napravi. Uopšte ne mora da izgleda kao što je to izgledalo na toj radionici, toliko uredno, precizno i uglađeno. Znači, sad sam je napravila da bude onako kao kad je kući pravite, složite i krenete negde. Znači, totalno je opuštena. E sad ovde na kraju ja nekad ostavim ovako da bude, a nekad idem skroz do kraja. Znači, kako god, sve je dobro i sve izgleda super. Sad, uvek je bolje isto uzeti providne gumičice koje nisu padljive, koje se ne vide, koje ne odaju utisak kuda ste sve prošli i šta ste sve uradili. Ali u suštini, ja eto volim da to tako izgleda preopušteno. E sad, ako vidite da niste bili kao na primjer meni što se desilo, evo pošto je krupan pramen i tako je, možete ovde da ukačite pa da dobijete, da je povišite. Neko pravi punđu pa je smota tako nekako da stoji, a neko to ostavi. Znači, s njom bukvalno može svašta da se uradi, može da se nekako smota i tu. Znači, ima više varijanti. Ali mislim da je skroz okej, ovako. I da se ona sad može šetati gradom jer nema nikakve neke detalje po sebi. Ja, na primjer, ako je pala previše nisko, uzimam te ukosnice i bukvalno i tu negde stavljam. Da pridrže malo tu, taj srednji deo kose. E tako. Što više iz nje izvlačite, ona izgleda u suštini bolje i bolje se uklapa s ovim sledećim nivom. E, tako bi ona otprilike trebala da izgleda. E, sad ćemo tiću. Da, ona ima gustu i ravnu kosu, njoj ćemo pokušati da napravimo isto neku punđu koju smo isto pravili sad. Njoj ćemo samo sa jedne strane ubaciti jednu debelu pletenicu. Pošto se sve u suštini tada svodilo na pletenicu, pletenica je za njih bila
jako bitan detalj, to je bilo jedino što su oni tada znali da naprave. I maksimalno su se trudili. Oni su, na primjer, nosili uvek jasne razdeljke ili s jedne ili s druge strane kose kada su pravili frizure, a često se dešavalo da su jako natapirene i da to sve ide ovako, pa tu ide punđa. Znači, ali kažem, većinu njihovih frizura su bili umeci, a ne baš frizure koje su pravljene od njihove kose, jer su svi patili da jako budu bujni. Ili imam jednu crnu šnalu? Nema. Evo. Viš kako je njena gusta. Može i da pukne gumica. Uvek kada nešto hoćete da napravite, nikad ne fiksirate odmah u šnalu pa pravite, nego prvo sve izvlačite i to slažete lagano. Ona ima dosta kose i kod nje može baš svašta da se napravi. Malo radi profila. Donesite šnalicu, možete nam. Samo želim da kažem da način na koji ja sad pravim ove frizure, i to je malo laganiji, ja sad tu ne koristim ni nikakve neke teške frizure, ne znam koliko, nego hoću da pokažem frizure koje, na primjer, možete da napravite kući, da se puno ne mučite. Možda je sad ova vajkina malo ajde teža, ona i u salonu troši baš puno vremena kad se pravi, ali svaka frizura ima taj svoj neki protokol kako se radi, iako deluje vrlo naivno, kao ja sam tu sada nešto složila za 5 minuta, ali kad želimo da napravimo da to baš izgleda dobro, treba nam i dosta vremena. Ovde sa strane nećemo praviti klasičnu pletenicu. Nego ćemo praviti ovako. Kao što možete da primetite, iz svih ovih frizura, one su nekako bile uvek opuštenije, jer oni tada nisu znali nešto mnogo da prave, niti da slažu, na primjer, one punđe kao što smo mi govorili, španska punđa, previše zategnuta, to je sve za njih bilo previše, previše svega. Preozbiljno, kod njih je sve bilo na ovaj neki fazon, to su znali da rade i to su znali da prave. Brzo da, generalno, moraš imati neki, ajde da kažem, određeni smisao. I onda nekako da uklapaš, ali ne možeš da praviš neke frizure ako nemaš određeni smisao. I da znaš odakle da kreneš.
Neko, na primjer, kada pravi frizure, uopšte ne deli sekcije, ne pravi sekcije, ne deli kosu, uopšte, znači sad, treba da napravim profil, šta treba tu da uradim? Neko samo uzme i natapira, treba da se, znači, podeli jedan deo, drugi deo, treći i da se radi postepeno. Ali neko nema taj postupak odakle treba da krene, pa onda na kraju napravi svašta na kosi i ne bude baš neka frizura sa smislom. Ipak frizura kad pogledate mora da ima neki smisao. Da se vidi šta ste radili i šta ste želeli da pokažete. Ovo je sad isto pletenica kao kod Tijane. Ali će ići drugačije. E sad, to je ono što ja govorim, da su one malo volele da nose to višlje, te pletenice, znači ne baš... Frizura u suštini kad se radi nije uopšte jednostavna, ona stalno mora da se dobro upakuje, da se nikad ništa ne vidi, da se ne vide šnalice, da se ne vide ove gumičice, da ona izgleda kao da ste baš tako hteli da to bude. Ako ona nema smisla, ona u suštini ne bude ni lepa. Dodavali su, da, na ovo sve. Ja sam, sad nisam ponela, ali prošli put to mi smo uradili puno venčića prirodnih, puno belog cveća. Rimljanke su stavljale neke čipkice, neke krunice. One su više onako uživale u tom nekom nakitu, da se sija malo, da šljašti, za razliku od Grkinja. One to nisu nešto volele, volele su isključivo cveće u kosi. Dok su se Egipćani više bazirali na ulja, na negu, kupali se u svemu i svačemu, kosu isto natapali sa raznim uljima, mislili su da im brže raste, da im pospešuje. To sam isto pričala, da je to danas isto i dalje popularno, da isto svi pričaju o tome. Tako da u suštini sve se vraća i verovatno da nije dobro, ne bi ni trajalo. Počevši od maslinovog ulja i svih ostalih ulja koje su došle od njih. Da, sad završavamo sa ovim donjim delom. Isto pravimo pletenice. Kada se radi ovakva neka frizura, bitno je da se tu malo napravi ovoga, da dobijemo taj pufnasti deo, da ona nije zalepljena, da profil nije udaren, nego da malo to diše. E sad, pošto sam ovdje uradila jednu deblju pletenicu, nju možete da zavežete i ovako da izvlačite jer ima smisla. Ona je jaka i debela i ona može tako da se radi, dok ove sitnije moraju postepeno da se uvlače. Znači, vi bukvalno pletete pletenice od kojih pravite frizure. Znači, sad je to suština. Od ovih pletenica napraviti frizuru i to je to. Ona, kao što vidite, ima baš puno kose i možda je najbolji način da se savlada tako. Sve ostalo, ili tipa kad bi joj uvili kosu, možda bi je lakše i složili i pripitomili, što se kaže. Znači, sve ove frizure koje ja sada pravim su frizure s naših radionica. Znači, ali frizure koje i dalje možete da nosite i da ih pravite. Kažem, ko ima malo dara, kući može svašta da napravi. Tako da,
Ne treba puno vremena, evo ja sam sad nisam mnogo ni pazila, nisam bila mnogo ni pedantna, nego sam baš onako pravila opušteno kako bi neko pravio kući, bez ikakvih puno sredstava, laka, tipa gelova i ne znam, svega i svačega. Znači skroz ono opušteno kako vam ide na ruku, tako da radite. I to je to. Uglavnom nama frizerima je najbolje za frizuru kad neko ima dosta kose, kad je bogat, onda imaš svašta nešto da napraviš i uradiš, imaš više ideja. A kad je kosa prilično ono, tanka, ti ne možeš tu nešto puno da uradiš, nego ti konstantno praviš taj neki volumen. E sad, nekad možeš da ga dobiješ, nekad baš i ne možeš, bude prilično teško za rad. Ali njoj smo uspeli da savladamo kosu s ovim pletenicama, što i nije loše. Sve što vam štrči, možete da ostavite da štrči, a možete i da sakrijete ispod, da se apsolutno ništa ne vidi. Pa koliko su oni koristili neke učešće Pa oni su to sve izmišljali nešto, smišljali sami, nisu oni baš imali puno ni očvršćivača ni ničega. Oni su to pravili sami iz svojih nekih biljkica, ja sam to tamo čitala, mada nisam mnogo našla o fiksiranju i tim stvarima. Ali verujem da su se snašli sigurno nekako, mada nigde ne vidim da su oni nešto fiksirali, da su imali te, sve se svodilo na neka ulja i na neku negu. A vrlo slabo na to frizurama. One su samo imale te neke umetke i imali su nešto što im pridržava tu kosu, kao na primjer ti rajfovi koje su nosili. Ili su nosili one trakice na gumice, to je isto bilo tada. E sad smo nju eto napravili jednu frizuru. Thank you.